E vidite, ovaj momak je bio na audiciji za red carpet, naravno, gole vijesti. Da čujemo kako ste prošli. Imate li tremu? Ko vam je pomagao u stylingu? Moja nene, moj krezubi dedo. I tetka na medlina. A frizuru ko vam je? Tu je zastupan kombajn. Da, ako spavao sam na jednom polju kombajni na letjuli, frizure. Šta mislite, da li ćete proći u golim vijestima? Red carpet ekskluzivno. Gospodine Ganiću, da li bi vi svoju nenu jebali za šaku dolara? Ja ću za pomarki. Pridružujemo se željama. Ali, da li bi ti u neveru karao? Vidite ovaj gospodin, on je već na golim vijestima, on treba da ide u penziju. Pokaži nam šta imate dole. Evo ja sam prvo da pokažem. Šta vas interesuje? To želim. To. Zoom. Yeah.